A ovo je dobar meni. A pa to je za doktori. Ovo je za koga? Ovo je za dijalizu. Za dijalizu? Za dijalizu su pljeskavice, a ovo je za doktori. Ovo je pljeskavice i ovo to je za? To je za dijalizu. Za dijalizu. Jeste zadovoljni hranom ovu koju? Jesme. Ja sam od juče ovde, ali za sad je dobra. Vi meni pričate. Jeste očekivali baš da je ovako? Goši. Pa već sam bila jednom, ali bilo je dobro, ali sad čim mislim da je i bolje. Lela. I kako baš je? Marijana. Приятно.